Kad si bežao iz holandskog zatvora, da. Ti si mislio da bežeš u slobodu. Pa ja sam i pobegao tada u slobodu. Bio sam slobodan još 3 godine posle toga. Kako si pobegao? A bio neki zatvor na vodi. Morao sam da plivam. Muke žive. Oslobodio me moj drug. Dalibor Dobrijević. Oslobodio me on. Dejan. Ovaj, iz Višnjičke banje. I još jedan drug koji hoće da ostane anonim. Kakav zatvor na vodi? Ne znam, brate, ja sam se začudio kad sam došao. Idem u zatvor, idem, prelazim most, ubacuju me u brod na vodi. Ja gledam, ne verujem, da li moguće, reko... Zatvoru na brodu? Na brodu, da. Parkiran 70 metra od obale i tu je zatvor. Kao u onom filmu Papillon, ono, razumeš, ono ostrovo. E, samo što ti je ovo centar Rotterdama, luka, i zatvor ti je parkiran, uvučen u more, 70-80 metara brod, ti sad odavde vidiš tamo je zatvor. Imaš neke pontonske moste, drn, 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 da se dovučeš nekako tu, na glavnu kapiju. Ali tu su 2-3 broda poređana, tako da ti kad uđeš tu, aj zdravo, kraj. Pokušano je 14 bekstva, pre mene ja sam 14. pokušaj, svi su uhvaćeni, samo sam ja uspeo da pobedim. Jedan jedini. Imaš tu u novinama. Kako su tvoji drugari tebe oslobodili? Zvao sam ih u pomoć i oni su došli. Znam da su se Dejan i Dalibor raspravljali oko plivanja, ko će da pliva. Pošto Dejan mene nije poznao, tek je došao. Ovaj, i kad je vidio da on sam hoće da pliva, rekao, stani brate, idem ja da plivam. Pošto su im trebala velika klešta, klešta su bila problem, da mogu da potonu. Pa je on se setio, uzeo džak iz smeća, napunkao ga i zavezao klešta. Jer mi nismo imali mnogo vremena da se pripremimo nešto spektakularno. Ja sam njima javio za bekstvo u nedelju, utorak je bila poseta, već sutra se kupuju klešta, petak, znači od nedelje do nedelje je moralo da se završi. Zašto? Jer sam ja bio na nekom brodu na kojem sam kao u karantinu. Sa njega može da se pobegne. A iza njega je veći brod kao Queen Mary, veliki. E, odatle ne bi mogo nikada pobegne. I ovaj, ugrabio sam tu šansu zbog spretnosti mojih drugara koji su odreagovali na vreme i stigli. Kako je akcija izgledala? Akcija ti je izgledala u fazonu, ja u ćeliji čekam, on treba da mi napravi rupu na šetnji. Pre toga sam video da rešetke nisu od čelika, nego od gvožđa. Što niko nikad ne bi ni sanio da nisu od čelika. Video sam jedan zarez na rešetke. Kako? Ti kad izlaziš sa broda, izlaziš direkt u neke rešetke, ko tigrovi ono po kavezima, kad šetam. Ti šetaš kroz taj kavez da bi izašao u veći kavez. I to je sve na brodu, na moru. Ne drma se, imaju veliki stubovi, ali fazon, to ti je sve na vodi. Sad izvinim, to je reka Mas koja se uliva u more. Znači, tu je negde blizu zatvore ulaz u more isto. Holandsko more. Pošto je Rotterdam luka. Znači, tu smo između reke Mas i ulivanja u more. Imao sam isto malu sreću, na primjer, mogao sam da pobegnem samo nedeljom u 8 ujutru. Zato što je tamo mrak do 8:30. Jer je šetnja samo nedeljom bila ujutru. Šetnja je bila u 8. Imali smo sreće da, mislim, nije imao konik da je vidi rupu, ali imao sam sreće ispred mene, policajac koji me vodio na šetnju, nije vidi rupu ovoliko. Mislim, počela je kiša da pljušti u 5 do 8 na sve to. Tako da je spletom srećnih okolnosti, ja sam to sve skockao, pokušao i uspeo. I skočiš u more? Skačem u vodu, lastu sam skočio, gnjuro malo i plivo. Imao sam auto moj parkirano, ovaj, blizu obala.